Psihološki centar Proaktiva je odlučio da neku prvu psihološku pomoć pretoči u mobilnu aplikaciju i da prosto svim građanima, a kažem pogotovo onima koji još uvek negde nemaju hrabrosti da se jave psihologu, da prosto to ponudi u vidu mobilne aplikacije. Mobilna aplikacija se zove Psihofon i nalazi se na Play Store, potpuno je besplatna i dakle ona sadrži set vežbi, dakle to su vežbe koje se odnose na anksioznost, zatim na tugu, na stres i na nisko samopouzdanje. Aplikacija je jednostavna, aplikacija je dopadljiva, vrlo su lepe reakcije naših korisnika. Mi smo negde ponosni što smo u Subotici, što baš eto Subotica, da kažemo, prednjači u tome da je ponudilo nešto za građane, a kažem u vidu jedne vrlo lake, interesantne, prosto tehnološke forme kao što je mobilna aplikacija.